To je bio Vlada i Magla Band i njihova nova pesma, odličan spot. U nastavku pričamo i dalje o receptima za uspeh, o uverenjima i ko će bolje nego jedna mlada, lepa, perspektivna. Ja ne znam više, Divna Milovanović, kako da te najavim, šta si ti sve ženo? Hvala me tome mlada. Po nego šta si u cvetu mladosti, izvini, molim te. Šalim se, hvala ti. Uvek me ovako lepo najaviš, uvek me zoveš kakva god je tema, nekako se nas dve uklopimo. Jeste. Možemo na svaku temu ti ja da pričamo. Da, i danas su mi zaista sve uspešni, kako i mladi, tako i ovi malo stari ljudi. Ti si negde i sinonim za mladu, uspešnu ženu. Hvala. 28. 28 godina, a već imaš titule da si tekstopisac, voditeljka. Tako je. Šta sve još nisi? Kompozitor, sve. Da. Jesi ti meni dobro prvo za početak? Jesam, evo, odlično, vidim i da si ti, kako sam ušla u studiju, odmah sam ti rekla da onako jako lepo zračiš. To je divno. I prelepo izgledaš, tako da eto, drago mi da ćemo danas ovako pozitivnoj nekoj energiji da se družimo. Jeste. E sada, ja sam pripremila danas za tebe dve stvari. To je jedna nova, odnosno najnovija pesma od Milice Todorović. Dobro. I ti si radila tekst, je li tako? Tekst i muziku. I muziku. Cure Privode, tako je. Cure Privode. Pa kako je došlo uopšte do saradnje? Vi ste i pre toga sarađivali ili ne? Ne, ovo je prva pesma koja je objavljena vezano za meni, Milicu Todorović. Mi već duže vremena sarađujemo s tim što nekako sa Milicom sve to ide onako jako polagano, na te nane se te pesme krčkaju. Tako da je to, ova pesma izašla nakon dobrih godinu dana pripreme. I jako se puno vodilo računa o svakom detalju, počeši od same melodije, teksta, aranžmana koji smo onako do najsitnijih detalja radili, pa na kraju do spota, što mi je jako drago da su ljudi primetili, jer zaista su jako pozitivne reakcije. I eto, celu godinu dana je trebalo da se ta pesma... To je bre onda ozbiljan projekat. Ozbiljan projekat. I negde mi uvek ta pesma padne na pamet kad ljudi kažu, ma šta vi pišete pesme, to je nekako lako. Onako u pet minuta napišu. Što onda svi ne pišu, ako je to lako. Tako je. Tako da eto, za nešto što postigne onako veći uspeh i što izgleda tako kako izgleda i zvuči tako kako zvuči ta pesma, potrebno onako zaista dosta i vremena i trude i energije cele ekipe. Dobro, ti si poznata u poslednje vreme kao neko ko je onako glavna faca što se tiče tekstova ne radi. Ja, hvala ti na tome. I svi bilim ti pišeš tekstove, međutim, ne dođe baš do saradnje sa svakim, jel tako? Naravno, kao i u svemu, i nas autora ima dosta i pevača, to je jako bitno da se energetski poklopimo. To sam htela da kažem, da. Ja negde sebe ne smatram autorom za svakog pevača, imam neki svoj već onako dosta izgrađeni i profilisani stil, tako da ja sam počela u poslednje vreme onako dosta da biram s kim mogu, s kim ne mogu da radim i mnogo mi je važno to da se energetski podudarimo, što negde se i vezuje za ovu našu temu danas. Možda se sve negde vrti oko energije. Jeste, sve se vrti oko energije, oko tih uverenja, pogrešnih uverenja. Šta su za tebe bila neka pogrešna uverenja? Pa ja mislim da svi mi imamo uverenja različite vrste i sad dosta tih uverenja mogu da budu pogrešna. Naravno, ima i dosta uverenja koje nam služe na dobar način. Pogrešno uverenje u principu sve ono u što verujemo, a što nam ne čini dobro u životu. Bilo da se tiče karijere, bilo da se tiče emotivnog života, nas samih, našeg zdravlja i tako dalje, ali suštinski ta pogrešna negativna uverenja su nešto u što verujemo, a što nam ne donosi dobro. Eto, to ja tako vidim. Jesu možda pogrešna uverenja taj novac nekako. Svi hoćemo da imamo više novca. Svi mi mislimo, odnosno imamo uverenje da će taj novac nama da negde podigne i kvalitet života i da ćemo biti srećnije ako imamo više novca. Jesi bila ti nekada u toj fazi? Pa ja mislim da smo svi bili. Eto, recimo, novac je, ako mene pitaš, jedna od tema za koje se vezuje najveći broj pogrešnih uverenja. Zato sam ga i navela, da. Mislim da tu ljudi onako imaju jako kontradiktorne stavove od obožavanja do toga da pričaju. Jel možemo mi ostvariti naše ciljeve preko novca? Naše ciljeve, pa između ostalog možemo, ali ja zaista mislim da je novac samo jedan od načina da se ciljevi ostvare i da je samo jedan od pokazatelja da je naš život sadržan. Mislim da novac uopšte nema toliki značaj za samu sreću i sam kvalitet toga kako mi živimo svoj život, koliko ljudi veruju da ima i da mu samim tim daju prevelik značaj. E, sad Divna, neki gledalci koji nas sad gledaju reći će, pa dobro kad ona ima, na primer, da. A šta ćemo mi koji nemamo? Tako ljudi, mislim, kada nemaš, onda misliš da je novac stvarno može ti reši dosta stvari. Madonna je rekla jednu jako pametnu rečenicu, ja sad
ne bih da lupim gde i kada, ali znam da je rekla, želim svima da postanu slavni i da imaju puno novca kako bih shvatili da u tome nije poenta. Tako da verujem da ljudi koji možda imaju neke finansijske probleme vide novac kao rešenje svih svojih nedaća, ali to zaista nije tako i negde suštinski mislim da je novac kao i sve energija i da je samo jedan od oblika te energije i da što mi više pozitivne energije imamo oko sebe, više ćemo privlačiti dobrih stvari, između ostalog i samog novca. Dobro, ti se i baviš tim zakonom privlačenja. Jedan period si snimala dosta tih, da kažemo, klipova za razne kanale. Sad mene raduje što mnogo mladih, uspešnih ljudi koji je sedelo na tvojom mestu zaista rade na tome, bave se sobom u tom smislu. Međutim, svi mi krenemo da se bavimo sobom u tom smislu kada naiđemo na neki veliki životni problem. Ti si krenula da se baviš tim stvarima i svojom psihom i radom na sebi nakon razvoda? Između ostalog. I mene su te teme zanimale i ranije, ali nekako intenzivno. Ja mislim da svaki čovek, pa i ja, počne na sebi da radi onda kada mu nije sve u životu kako treba, odnosno kada osjeća da mu se nešto raspada. Jesi ti, evo, za sam početak, za sam početak, već smo pričali već 15 minuta, a za sam početak razvoda. Jesi ti taj razvod doživjela kao svoj veliki životni poraz? U tom trenutku da. Naravno, kao i verovatno većina ljudi koji prolazi kroz to. Ali naravno, kada prođe neko vreme i kada shvatite koliko se pozitivnih stvari desilo, onda shvatite da je to možda jedna od najboljih odluka koje ste doneli u životu i jedan od događaja koji vas je negde i možda najviše oplemenio i doneo vam najviše mudrosti i zrelosti kao ličnosti. Tako da, sada iz ove perspektive ne, a tada verovatno da. I šta savjetuješ ti uglavnom svojim drugaricama, prijateljicama, pa i ljudima preko svog kanala, da li ostati u lošem braku pa probati da se tu nešto neko čudo desi ili ipak to seći na vreme? Ja nekako izbegavam da savjetujem druge. Ja mislim da svako od nas treba da prođe kroz neke iskustva, bilo da su to loš brak ili težak razvod. I negde mislim da svako od nas oseti kada je spreman da povuče neke rezove. Ali generalno što se mene lično tiče, ja zaista vodim računa šta puštam u svoj život, koga puštam u svoj život. Sada. Sada. Kada si prošla, da. Tako je. Tako da nikada ne bih pustila da se neki loš odnos vuče jako dugo. Ili bih pokušala da ga rešim na neki način i da ga učinim boljim. A ako to ne bi dalo rezultat, prekinula bih sam odnos. Ali naravno, to je mnogo lakše reći nego učiniti. Ovako na rečima smo svi jako pametni. A šta misliš, je lakše da prekineš ili je teže da prekineš? Ili je lakše da ideš tom linijom manjeg otpora ili je teže da se boriš? Ja mislim da je linija manjeg otpora nekako uvek dugoročno najteži način. Možda u datom trenutku je lakše reći, e, ja neću sada o tome da mislim, ja ću sada to da zaboravim, nema veze i onako šta sve ljudi trpe, ovo nije ništa. Ali kada pogledaš onako unazad i kada shvatiš koliko je godina prošlo, kada shvatiš da možda tebi vreme prolazi u nečemu što te ne čini srećnim, onda smatram da je to ipak teži put. Lakše je onako stisnuti petlju, preseći, neko vreme možda istrpeti i neki bol, ali kasnije izaći svega kao pobednik. Tebi je okej da posle tog razvoda ili raskida veze, je li negde normalna stvar da bude teško u početku? Apsolutno. Pa ja mislim da ne bi bilo ni prirodno. Nedavno sam pročitala jednu rečenicu od jedne dame koja se razvela, gde je pisala javno na tom forumu za jednog psihoterapeuta, neću sad da otkrivam sve, gde je rekla, ja se plašim za sebe zato što sam bila nesrećna u tom braku, a sad sam ponovo nesrećna. I onda je psihoterapeut pitao, pa koliko vremena je prošlo? Ona je rekla, 3 meseca. To je jako malo. Jako malo, znači da se ne plašimo. Ja mislim, evo sad, ako već pričamo o uverenjima, jedno od uverenja sad ljudi kad krenu da rade na sebi u tom nekom smislu pozitivnog razmišljanja i tako dalje, jeste da nikad ne smiju da budu tužni. I da uvek moraju da budu, što god se dešavalo, da budu maksimalno pozitivni, veseli, nasmejani i tako dalje, što prosto nije prirodno. Naravno da ćemo imati i uspone i padove i tuga negde kao emocija jeste potpuno normalna i zdrava na neki način. Znači nije problem u njihovoj glavi što su oni ponovo nesrećni jer nije razvod magični štapić koji će sada učiniti njih da budu odmah sreći. Naravno, to je nešto kroz što mora da se prođe. Poenta je samo ne ostati zaglavljen u toj emociji jako dugo, nego pustiti sve onako oplakati ako već ima šta da se oplakuje, pustiti sebi i oprostiti sebi ako ima nešto da se oprosti i nastaviti
nastaviti dalje. Mislim da čovek kada... Ali uvek oprostiti sebi. Uvek oprostiti sebi. Jer uvek sebe nekako krivimo. Bar ja mislim da smo mi žene tome sklonije. Da, ja uvek. Kad god se desila. I u braku ima jedna simpatična rečenica. Ja sam pročitala to naravno na društvenim mrežama. Svi onako delimo te smešne statuse. Pa kaže, u braku ako si u pravu, obavezno se izvini. Tako da ja mislim da nekako mi žene smo sklonije tome da uvek svu krivicu preuzmemo na sebe i da mi imamo nekako... Uvek smo kao mogle bolje, više. I imamo tu dosta posla sa oproštajem, posebno kada je reč o nama samima, ali ko hoće da radi na sebi, mislim da to imaš. Dobro, ima tu i dosta nasleđenih emocija, nego je sad to neka druga tema. Mogli bi ti... Posebno je mislim. Ali meni se mnogo dopao jedan tvoj klip na tvom kanali, to ćemo pustiti sada. Dobro. Gde si ti, samo... Nadam se da sam se lepo našminkala u tom klipu. Nije, mislim da si skroz prirodno lepa, što mi se jako dopada. Ali ima jedna rečenica, samo da vidim gde sam je tu stavila. Aha, zašto se zaljubljujem u osobe koje nas povređuju? E sad ti meni reci, pre nego što pustimo taj klip, jednu ćemo rečenicu pa ćemo da nastavimo, jel ti misliš da se samo nezrele osobe zaljubljuju osobe koje nas povređuju? Ne, ja mislim da to nema veze sa zrelošću, negde mislim da to ima veze sa nečim što smo mi pokupili u najranijem detinjstvu i šta smo videli u porodici. Mislim da uvek nepogrešivo preslikavamo taj šablon, osim ukoliko ne poradimo na tome da ga razbijemo i da nekada čak, iako racionalno znamo šta je to dobro. A to opet ima veze sa tim lošim brakom. Apsolutno. Ako dete gleda dvoje roditelja, mislim... Apsolutno. Tako da verujem da mi to preslikavamo do trenutka kada nas neka situacija ne navede da taj šablon prekinemo, ali mi svi racionalno znamo. Jesi se ti zaljubljivala u osobe koje su tebe povređivali? Pa naravno, ja mislim da smo svi. Ajde mi baš šta si rekla, pa se vraćam u studiju. Tema je zašto se zaljubljujemo u osobe koje su loše po nas. Dakle, ja verujem da smo svi prošli kroz ovo iskustvo i negde verujem da smo svi mi imali te situacije da imamo oko sebe ljude kojima se mi sviđamo, koji su dobri prema nama, koji racionalno i zdravorazumski imaju sve kvalitete koje bismo mi želeli da imamo kod svog partnera, odnosno da naš partner poseduje, ali nas suštinski i onako pravo od istinski privlači neko ko je loš po nas, ko nam ne donosi dobro, ko nas možda i ne tretira kako treba, zbog koga stalno patimo i to nam se dešava iznova i iznova. Dakle, da prosto tu pravu zaljubljenost i pravu privlačnost osjećamo samo prema ljudima koji se na kraju ispostave kao loši po nas, što možda ne deluje tako na početku. I ovo je definitivno jedna tema za koju smatram da je jako, jako važna, s obzirom da, kao što sam rekla, da je nešto što je jako rasprostranjeno i nešto što sam i sama na kraju prošla i to više puta, tako da negde možemo da pričamo o tome. Dakle, hajde da se vratimo na sam pojam zaljubljenosti i na sam pojam privlačnosti i šta je to, kako se mi zaljubljujemo i u šta se zapravo zaljubljujemo. Dakle, sve te priče, spiskovi, vamo namo, moj dečko, moja devojka, moj muž, moja žena mora da ima to, to, to i to, takve i takve oči, toliko i toliko visoka, da ne puši, ne pije, da, bacite i pocepajte. Zato što to nije nešto za što se mi suštinski lepimo, odnosno što nas privlači. To su posle ti racionalni neki razlozi i ti objektivni kvaliteti, samo nešto čime mi opravdavamo zašto nam se neko svidio. Neko nam se svidi na osnovu energije, odnosno privlačimo se međusobno na osnovu energije. I jako često baš zato možemo da svedočimo situacijama gde ljudi koji objektivno kao ne bi trebalo da su uopšte zajedno i da se uklapaju jedan sa drugim s obzirom koliko su različiti, se međusobno itekako privuku. To se verovatno dešavalo i vama, s obzirom da svi mi kada smo pravili te spiskove idealnog partnera, ukoliko nismo pre toga obavili onaj unutrašnji rad koji je neophodan, jesmo dolazili u situaciju da nam se na kraju svidi neko ko nema nikakve veze sa tim spiskom i ko se u njega uopšte ne uklapa. Dakle, jako je bitno da shvatimo da nas ljudi privlače isključivo svojom energijom i da ono što mi prepoznajemo ljudima jeste energija. Ne fizički izgled, ne obrazovanje, čak ne ni neki drugi kvaliteti u odnosu na to kako se taj neko ponaša prema nama. Nama će prijati ako je neko dobar prema nama, ali ukoliko nas ne privlači njegova energija, ni to nije nešto što će nas zadržati. Mi možemo stvariti veze sa tim osobama, ali nećemo biti onako istinski zaljubljeni i privučeni kao nekim magnetom, kao što smo to sa nekim drugim osobama sa kojima nam se energije podudare. E, divna, sve to super u teoriji.
Evo sad gledam jako mi je čudno ovako kad vidim. Ali ja, na primjer, teoretski sve to znam. Ali praksa... Mislim, u svemu je praksa, ja mislim, presudna, ali nekako život nam i daje, evo sad pričamo, daje nam neke iskušenja da nas proveri da li smo te lekcije zaista naučili ili će nam trebati još koji put. Da li smo sazreli, jel? Tako je. Tako da tu se stiče i ta praksa i negde je jako bitno sve ovo čemu mi pričamo pokušati bar delimično se primeni u praksi. Jer, kažem, mnogo je lakše pričati nego sprovoditi. Posebno kada nas onako nekako emocije obuzmu, ali je bitno biti svestan u trenutku, pa makar i pogrešili, ali da grešimo svesno. Pa sledeći put nećemo dobro, grešiti. Dobro, i sad vi svi ljudi koji ste neki motivacioni govornici, ja volim to nemoj često. Mene tako da... Ja zaista dobro, to radim... Dobro, meni je ovo bio govor motivacioni. Dobro, ja znači, to nekako gledam kao hobi. Ja zaista sebe, to mi nekako sad zvuči pretenciozno kao motivacioni govornik, ali drago mi je da ti se dopada. Dopalo mi se stvarno, od srca ti to kažem, nego me interesuje, ali ti često pričaš, a nekad ni ti sama. Naravno, pa i mi svi ne sprovedeš sami u delo, da. Ne sprovedemo uvek u delo. Svako od nas ima svoje lekcije. Ja mislim da tokom celog života imamo lekcije i da niko od nas nije završen i savršen. Imaćemo da učimo i stalno kada prevaziđeš nešto, javit će se nešto novo. Tako da taj proces ličnog razvoja traje dok smo živi. I to je nešto što je jako bitno se shvati, jer svi smo mi negde kad, kao ja treba ovo da menjam, ovo ne valja, ovde grešim, nekako počnemo sebe da krivimo zbog toga. Zapravo, to je potpuno prirodno i ljudski. Mi jesmo ovde da bi se razvijali i onog trenutka kada rešiš jednu stvar, pojavit će se neka nova, tako da... Dok ne zatvoriš jedna, ne možeš da otvoriš druga vrata, to obično kažu. Koja je tvoja priča o uspehu? Moja priča o uspehu, jao, to mi sad tako zvuči nekako. Pa moja priča o uspehu nekako bi bila da moraš da veruješ u to šta radiš i da nekako sve šta želiš da budeš sutra već danas budeš u mislima. Eto, to je negde ono što bi ja mogla da kažem kao savjet svima, što kod mene nepogrešivo funkcioniše. Sad svako od nas treba da nađe i to što kod njega funkcioniše i šta mu daje rezultate, ali u principu ja se nekako trudim da već danas vidim ono što bih želela da mi se sutra materializuje ovoj realnosti i da živim tako. Ti lepo i pevaš, čoveče, da. Da, hvala ti. Sad sam se toga setla dok si pričala. Hvala ti. I sad je li tebi teško kada imaš toliko kvaliteta i toliko talenata? Ti mene sad toliko hvališ da meni ne prije. Pa mislim, ja niti znam da pevam, niti znam da pišu tekstove. Ja sam stvari samo ovde neka pričalica. Ne, ozbiljno, ja da znam da pevam, to bi svi znali. Ja mislim da svako od nas dolazi na ovaj svet sa gomilom nekih kvaliteta. Sad to tako kad kažeš ja ne znam da pevam. Ti verovatno znaš gomilu stvari koje ja ne znam ili neko treći zna nešto što ni ti ni ja ne znam. Ja mislim da svako od nas dolazi negde okrene. Ja znaš da kuvaš? Eto, to ne znam. A ja znam. Eto, vidiš. Eto, vidiš. Eto, vidiš. Ali ti to možda naučiš, a ja ne mogu da naučim da pevam. Pa ne može. Ja mislim da i kuvanje, ako pričamo o nekom ozbiljnijem kuvanju, pa nije ovo zbiljno. Stvar talenta. Ako govorimo o kuvanju na nivou diskovoma. Ali opet mislim da se vraćamo na sve ono što pričaju moji gosti koji su uspešni, na tu ljubav. Ti kad imaš tu ljubav prema muzici, prema poslu svom, prema kuvanju... Prema bilo čemu što radiš. To je onda već 80% završeno. Znaš kako, ja mislim, 2017. godina, svi smo već masovno na društvenim mrežama i nekako svet nikad nije bio manji i nikada šanse nisu bile bliže. I mislim da zaista sada sa svakim zanimanjem, koliko god ono zvučalo možda i banalno, može da se napravi jako veliki uspeh. Evo imamo prilike da vidimo sad da se odavljamo daljimo malo od muzike, ali gomilu devojaka koje su iz neke svoje ljubavi prema modi razvile ozbiljan biznis preko Instagrama, raznih blogova, Facebooka. I to sjajno funkcioniše. Ja mislim da je ovo neko vreme u kome mi živimo zaista sjajno, zato što svako može radeći ono što voli da to pretvori i u svoj posao. Nije više moram da idem u firmu, da sedim u kancelariji 8 sati, a onda da jurim slobodno vreme da bih se bavio onim što volim. Znači, ti si jedna od retkih koja voli ovo vreme, sa svim ovim socijalnim mrežama. Ne volim ja sve. Ja mislim da svako vreme ima svoje prednosti i mane, ali... Ima svoje breme. Ima svoje breme, tako je. Ali mislim da imamo onako dosta toga na dohvat ruke što ranije nije bilo tako. I negde, ako me pitaš već, ja to priča o uspehu, bi bila radite ono što volite. Ne čekajte da to radite u slobodno vreme i kao hobi, nego pretvorite to u svoj posao. I onda se zaista stvari jako lako dešavaju. Da, jako... Ti zarađuješ od onog, mislim, što voliš. Zašto bismo čekali
ne znam nija, kad ljudi kažu radit ću to kad odem u penziju, pobogu. Gospode, Bože, da ću biti živa uopšte. Ja živim kao da je poslednji dan. Uvek, da. E, pa i to je super, kada tako imaš u glavi da živiš. Jel ti nešto pišeš trenutno, krčkaš, praviš? Pa naravno, uvek. Evo ono što je negde najsvežije da se pojavi jeste Deki Matić, novi singl. To će biti, ja mislim, u narednih 2 do 3 nedelje, ali da ne obećavam bilo šta, jer ne zavisi uvek sve do mene. Ja sad čekam da se završi taj spot. Danas je izašao novi singl Maja Šuput. Ona je bila i skoro vaša gošća tu na Grandu. Ona je snimila i duet. Jeste. S našom zvezdom Grandu. Ovo je nova pesma, nešto netipično za nju, balada. Eto, ljudi, ako ih zanima, mogu da pogledaju na YouTube-u. Pesma se zove Pacijenti ljubavi. Nova pesma sa Milicom Todorović. To ćemo sada čuti. Fenomenalna balada. Ne, ovo je sad nešto što se pripreme i krčka. I tako, uvek imam mnogo toga, ali eto, ovo što je najsvežije, to bi recimo bilo to, ali bit će tu naravno još dosta iznenađenja. Pa sad pred leto svi oni izbacuju da... Svi. Da, pa onda malo tišina, pa pred novu godinu i svaki godinom sve nam isto. Imamo sve, sve nam je poznato, da. Jeste, Divna, hvala ti puno što si bila moja gošća. Hvala i tebi puno. Družimo se onda vrlo brzo sa novim uspesima i sa novim pričama o uspehu. Hvala još jedan put. I slušamo Milicu Todorović, Noćas cure beš... Cure privode. Ili Časte. Tako je. Privode, da. Privode. Muziku i tekst, Divna Milovanović. Tako je.